Poštovani gledaoci, centar Smederevske Palanke, Trg heroja, Delovuđina zgrada, ovde iza nas. Posledice nevremena, veća količina snega je uslovila da se uruši krov na staroj Delovuđinoj zgradi, koja je, kao što znamo, pod zaštitom spomenika kulture Republike Srbije. Nažalost, desilo se to što se desilo. U ovom trenutku, kako smo saznali od nadležnih iz policijske stanice, nema povređenih. Na sreću, niko se nije nalazio u ovim stanovima koji se nalaze na poslednjem spratu Delovuđine zgrade i sreća da niko u tom trenutku od prolaznika, jer inače ovaj prolaz je veoma frekventan, nije tuda prolazio. Znači, materijalna šteta je velika i sada, kao što vidite, ovaj deo centra grada gde se desila ova nezgoda je obezbeđen, jer je odmah postavljena upozoravajuća traka ovde da se ne prolazi blizu kako ne bi došlo do neželjenih posledica. U ovom delu nalazi se i jedan ugostiteljski objekat, tu su prostorije vodovoda, takođe jedna menjačnica, na sreću nedelja je, pa nikoga nije bilo unutra i nema većih posledica, što je najvažnije, nema povređenih. Očekuje se dalja reakcija nadležnih i iz policijske stanice, iz vatrogasno-spasilačke jedinice, čije vozilo takođe tu i vidjet ćemo dalje, procenit će stručnjaci šta se može uraditi, da li se može spasti ova zgrada, jer kao što vidite ispod krova su počele i cilju je da se urušavaju, znači zid, zgrada je jako stara, tako da će sasvim sigurno trebati i vremena da se sve ovo obezbedi, a za to vreme sigurno nije bezbedno ni bitni u stanovima koji se nalaze na poslednjem spratu ove zgrade. Recite nam, vatrogasno-spasilačka jedinica na mestu, kakvi su koraci preduzeti i kakva je situacija na terenu? Da, vatrogasno-spasilačka jedinica je odmah izašla jednim vozilom i četiri radnika su izašli na teren kad je ustanovljeno da je došlo do urušavanja krova na objektu u centru grada koji se smatra za istorijski važan objekat za naš grad i srećom da nema žrtava, srećom da nije bilo ljudi kod urušavanja ovog krova ispod objekta. U toku je ispitivanje i dalje evakuacije ljudi iz ovog prostora i nadamo se da će ovo biti lokalizovano i da će biti rešeno sve u korist naših građana koji žive ovde, tako da vatrogasci će i dalje biti prisutni, bit će na terenu i sve što treba da se uradi za bezbednost stanara ovog objekta bit će urađeno. Za sada toliko mogu dati, te informacije mogu dati, vidjet ćemo dalje kako će se odvijati dalje koraci. Dakle, sreće u nesreći, nije bilo povređenih ljudi, nije bilo naravno ni žrtava, materijalna šteta je tu i očekuje se da nadležni kažu reč o ovom slučaju, a za to vreme biće obezbeđen ovaj prostor da ljudi ne budu u njemu.